Ne treba, to se beleži, jel tako? Jesu. Dobro, spoj se. Čekaj, ne sam ga zabrli. Je malo mi se je ulubilo. Ne. Jednako ove kutije koje pravim, jednako nisu bile prave. Napravi pokupac. Napravi pokupac kada je zalepiš. Jasno. A, imaš, nije to to. Nije ti to, to viš da je to širo od 3 mm. Sve će dolgo. Samo pritisni. 7. Ostane ti 2. I tu staviš. Ne. Dobro. Ti se pila po plan. Ne vem, da možda uđe. Ja ti ga super lako hvala. Super lako. Nisi trebao tako, ali dobro, ajde sad skrenu. Ne, tako nikad. Stane super lepak, Marko, negde. Na čač. Pa posle sa čačkalicu uzimaš. Baš si našao gde, ali ajde da. On radi ovim, kako se zove. Čačkalicu mi je jednu... Ajde. Vidim kako će doći. Zar ti nije lakše da držiš ovaj pincetom sve to? Hvala. Ali nije. I kad ti se zalepe prsti? I mora se da stegneš sad pincetom. Ja ne znam šta radiš, ali ajde. Dobro. Ajde sad. I jako se zalepilo, dolaze ovo. No dobro, se zalepilo? Da. Ajde sad pokupati, djeca. Ajde pokupati, sad vidjet ćemo od čega ćemo da napravimo. Ja vidjet ćemo čega ćemo napravimo dno. Od isto. Ne ta strana. Ona druga strana se lepi. Ova strana.
će lepo spojnu stranu, tako je. Ne diri ništa sad dok se zalazi. Spusti ga, ne znam. Gdje ono drugo? Evo ga. Da, daj da vidim. Dobro je, dobro je, dobro je, skloni ruku. Ono se treba napraviš još koliko to... Ide napravim. Ovo je 3 komada i 2 kutije. Hm? 3 komada i 2 kutije. Se poklapsi dvije kutije.